Pirotski Radnički više nije na poslednjem mestu prve lige Srbije. Beli su minimalnim rezultatom 1-0 savladali ekipu Teleoptika i Fenjer prepustili Jagodincima. Protiv mlade i izuzetno talentovane ekipe Teleoptika, filijale Beogradskog Partizana, Beli su krenuli ofanzivno. Nakon nekoliko poluprilika, Dimitrov imao dobru poziciju u 19. minutu. U 26. minutu majstorija mladog Ivkovića postigao je gol u maniru rasnih golgetera. Ispostavilo se kasnije da je to bio i odlučujući moment na utakmici. Gosti su pripretili u 30. minutu. Đilas je šutirao glavom pored gola. Na drugoj strani u 40. minutu u prilici je bio Petrov. U nastavku su se razigrali gosti i preuzeli inicijativu. Razgoropadili su se Ilić i Birmančević, pa je odbrana Belih nekoliko puta bila na pravim mukama. U 48. minutu Bulajić je bravuroznom intervencijom sačuvao svoj gol. U 55. minutu Đilas je ponovo bio u prilici. Kako je vreme odmicalo, napadi Optičara su jenjavali. Šansu da odluči utakmicu imao je Dimitrov u 87. minutu posle asistencije Petrova, ali je ostalo Radnički Teleoptik 1-0. I pored poraza, gosti su se predstavili u sjajnom svetlu. Utakmica je bila prava prvenstvena utakmica gde su igrale dve odlične fudbalske ekipe i za nijansu iskusnija ekipa je pobedila za taj jedan go. Ja ponovo kažem čestitam i stvarno smo primljeni u ovaj grad fenomenalno, gostoprimstvo je bilo na najvišem nivou i mogu da kažem da ćemo to vratiti kad budemo igrali sledeće polusezone. Da podvučem još jednu stvar, a to je da mi je jako žao, jer evo, ko je sad kolo već, kolega, ja, 13. kolo, mi nismo igrali ovako fudbalsku utakmicu, znači protiv fudbalske ekipe, ovako nadigravali se i jako mi je žao što su ove dve ekipe na dnu. Radnički je posle ovo kola na 14. mestu sa 11 osvojenih bodova. Pobjeda koja nam je mnogo značila, pogotovo protiv ovakve ekipe koja je sigurno najpismenija fudbalski i najobrazovanija u ovoj ligi, pogotovo što su to sve deca Partizana, reprezentativci od prošle godine omladinski 98. godišta, znači dva bisera, Ilić i Birmančević pogotovo, znači da ne nabrajam sad njih sve, ja sam u najavi utakmice i rekao protiv koga igramo, ali kažem, uspeli smo onako hrabrošću, željom, ja nisam zadovoljan kvalitetom utakmice s naše strane u smislu cele utakmice, ali kažem, u prvom poluvremenu to je već bilo i hrabro i dobro i šansi, međutim, drugo, to je već psihološki neki pad, mi se uplašimo. U narednom kolu Beli igraju Inđi sa istoimenom ekipom.